dragi moji youtuberi i dobar dan drage moje youtuberke. Danas je 8. mart. Svima vama, htjela sam reći koji ga slavite. Da li ga slavite ili ga ne slavite, znači on je 8. mart i želim svim ženama ovog sveta, svim majkama, svim devojčicama, tinejdžerkama i svima onima koji me prate na mom YouTube kanalu, da čestitam 8. mart. Mi smo danas zvanično krenuli posle, ne znam, nije već koliko meseci u školu i tako da sve žene koje imaju decu, koje su danas krenule u školu, želim vam da se opustite, da uživate i evo možemo da krenemo. A naravno, šta bi ja nego pila svoju nesicu dok snimam video. Pauzirajte me, skuvajte vi svoju kafu, čaj, šta god, vodu, šta već želite da pijete. I uživajte, jer ova tema će kao i svaka da bude fantastična tema za sve one koji žele da otkriju dubinu svega. A današnja tema videa, da ne dužim, će otprilike nositi naziv kako shvatiti da sam kreator ili tako nešto će ovaj da bude, vidjet ću još kad ga budem uploadovala. Pa evo ovako, dragi moji, zašto mi je došla ova tema da bih nju snimila? Pa evo baš zato što razmišljajući šta bih mogla da vam snimim i kako bih mogla da pomognem i sebi i vama i nešto o čemu sam i ja isto razmišljala ranije. Šta su u stvari kreatori? Ko je kreator? Šta uopšte ta reč znači? Kreator je svako. Da se razumemo. Znači, svesni kreatori su svesni kreatori. Oni koji su shvatili srž svega, srž života, da smo mi kreatori i da mi sa svakom svojom mišlju, da li svesnom, da li podsvesnom, kreiramo naš život, naš dan, naše mesece, naše godine. Nesvesni kreatori su svi oni koji to nisu shvatili, koji ne veruju to, kojima su ovo možda gluposti ili nebitno iz kog razloga. Oni kreiraju sebi realnost, ali nažalost onako kakvu ne žele. E pa sad ovako, kako bih ja to vama iz moje perspektive gledano objasnila? Kako poverovati da smo kreatori? Prvo, najjednostavniji način na kome ja sama sebi objasnim da sam ja svesni kreator svog života je prvo i prvo ide ona misao. Sad neko veruje uopšte u to što ću sada reći, neko ne veruje. Znači, prvo, ova planeta na kojoj mi živimo, ovi ljudi, ove stvari, ovo sve što imamo je nastalo od nečega, jel tako? Znači, nastalo je od misli. Prvo je nastala misao, jel tako? Znači, ljudi koji veruju, kao ja, na primjer, što je moje lično verovanje, da je ceo svet, ceo univerzum, mene, tebe, biljke, životinje, sve da je stvorio Bog. Evo, to je moje lično uverenje. Za one druge koji misle drugačije od mene, za njih je, ja ne znam, veliki prasak ili šta je već nebitno. Znači, ja ovdje iznosim moje lično uverenje, za ostale ne mogu da kažem. Znači, bilo kako bilo, nekada je za ovaj papir koji sada držim u ruci, za ovu narukvicu, evo na primjer koju sam ja napravila, je prvo postojala misao, je li tako?
želim da napravim tu narukvicu. I onda šta sam radila? I onda sam otišla u prodavnicu, naravno, i izabrala sam ono što mi se sviđa i napravila sam. Znači, to bi neko rekao da je to možda nesvesni kreator, jer možda vi neke stvari ne nazivate ovim imenom kreator, ali to je suština, to je baš ona reč koja obeležava to nešto. Znači, to je kreator, znači ti si to napravio. Napravio si prvo u svojoj glavi i onda si to napravio s polja na fizički, je li tako? Znači, tako kako sam ja ovu narukvicu stvorila u glavi, je li imala sam misao da želim da je napravim, nisam je videla kako bi ona trebala tačno da izgleda, ali kada sam otišla u prodavnicu, tad sam shvatila da želim, evo, baš ovakve. Želim baš ovakve lepe, ne znam koliko vidite, da bude ovakvih lepih oblika. Eto, to sam želela i to sam došla kući i sastavila, napravila. Znači, jednostavno, kako shvatiti da smo kreatori? Eto tako, da shvatite da je sve što je jednom napravljeno, je neko u svojoj glavi imao misao. To se zove kreacija, kad on to iskreira i kad on to napravi. Isto tako je i Bog, znači mislio i stvorio je Adama i Evu, jel tako? I onda je tako nastalo sve dalje. Znači, morate da shvatite, evo, na primjer, to je jedan primjer. Drugi primjer koji želim sada da vam iznesem je iz mog ličnog života. Znači, tada još nisam znala da sam svesni kreator, ali sam imala u sebi želju da sebi promenim život. Tada još nisam našla to email, da tako kažem. Tada sam znala šta je moj cilj. Znači, imala sam cilj dok sam živala u Srbiji da napustim tu državu, jer u tom momentu ja nisam bila zadovoljna u toj državi. Sa ničim, deca su mi bila strašno bolesna, to sam vam pričala u prethodnom videu. I jednostavno želela sam da se maknem odatle, nisam želela da živim tamo. Šta sam ja radila? Znači, ja sam prvo imala misao da ja ne želim da budem tamo, da želim da izađem odatle iz tog stanja, da želim da promenim državu. I šta sam ja radila? Znači, imala sam misao i kreirala sam. I svakim danom sam radila na tome, ne znam šta je sad tu trebalo, papiri, pasoš, nebitno sve stvari, ne želim sad ulazim u te detalje, šta je sve trebalo. Znači, to je bio jedan proces gde sam ja prvo imala misao, gde sam ja odlučila i onda kad se vratiš unazad i kad razmisliš, pa da, ja sam kreator, to se tako zove, samo što da li si svesni kreator, ili si nesvesni kreator? To je već pitanje. A kada to znaš, sada da sve nastaje u tvojoj glavi kao misao, prva i prva stvar je misao, a misao je naravno energija. To je ono što sam neki dan pročitala, što je master Sri Akarsana, jel? Razmišljam kako mu se zove kanal, a Erik se inače zove. Što je on rekao, da je sve misao, energija, frekvencija, vibracije, jeli, to sam vam već pročitala, taj citat njegov na engleskom, pa sam kasnije prevela. To je tačno ono što sad pričam, misao. Znači, prvo imamo misao i kasnije se to realizuje. Kako još da shvatite? Pa evo, na primjer, uzmite jedan papir, da li sad ili kasnije kad se završi video. Napišite na papir vaše trenutno stanje, vašu situaciju u kojoj ste vi sada, ne znam. Radim tamo i tamo, imam porodicu, idem u školu. Znači, opišite tačno situacije koje vam se dešavaju u životu i kad ih stavite na papir,
shvatit ćete da su to upravo one stvari u koje ste vi iskreirali, u koje vi verujete. Zašto? Zato što ti ne možeš da, i to sam juče pričala, da ti ne možeš jednostavno da nešto što ti ne vidiš u svojoj glavi, u svojoj misli, da kreiraš na napolje. Znači, sve ono što je u tebi unutra, tvoje verovanje, tvoje misli o... Idem, na primjer, u prodavnicu, ili idem na posao, ili idem i žurim negde, na primjer, vozim auto, i žurim, i već imam unapred misao, jao, sad kad tamo stignem, bit će gužva, ne znam, neću stići da se parkiram. Ops, stigneš do te situacije i stvarno vidiš, nemam parking mesto, dešavaju mi se situacije koje ne želim, ljudi oko mene su nervozni. Znači, šta vam više treba da vam jednostavno ta situacija koja se oko vas dešava, da vam pokaže da ste vi kreatori. Znači sad, pogledajte svoj život unazad. Da li ste vi zadovoljni sa onim što ste uradili ili niste zadovoljni? I ako niste zadovoljni, počnite već danas. Nemojte odlagati danas, sutra, preko sutra. Odmah. Odmah. Meni je trebalo dosta vremena, dosta videa, dosta knjiga, dosta dokumentarnih filmova da pročitam, da pogledam, da shvatim da sam ja svesni kreator. Imala sam ja to u glavi uvek, ali jednostavno onako kad imaš jednostavno tu lošu naviku da loše razmišljaš, to je ništa drugo nego samo uverenje koje su nam godinama ljudi pričali i u koje smo mi poverovali. I kad ti 37 godina, na primer, radiš jedno te isto, stvoriti se navika. A da bi te negativne navike koje imaš, mislim negativne, ja pričam na primjer o onome što je bilo u mom životu ranije, kako ih promeniti? Pa promeniti ih tako jednostavno što ćeš naterati doslovce sebe, naterati sebe, ako si naravno zainteresovan za to, jer bez tvog pristanka ne ide ništa. Znači, naterati sebe, od danas želim da menjam to. Kad ustanem, idem 5 minuta disanje, 5 minuta meditacija, afirmacije, kasnije u danu. Nemojte da odradite meditaciju, afirmacije i sve ostalo što treba da uradite da biste se osjećali dobro. I onda u danu da zaboravite na sve to i da vam dolaze onako misli. E sad, nisam platio račun, e sad gde treba da idem posle posla, e sad ovaj mi nije pogledao lepo. Jer sve te misli koje vam dolaze negativnog tipa, jel tako, uništavaju vašu kreativnu energiju. Sve ono što ste vi preko noći, na primjer, pre spavanja uradili, kao što je meditacija, afirmacija, vizualizacija, i ono što ste ujutru odradili, sve to vam jednostavno ubija vašu kreativnu sposobnost i moć sa onim što vi dozvoljavate da preko dana vam dolaze negativne misli. Okej je imati misli. Misli nam zbog toga i služe. Da bi mi shvatili na kojoj smo vibraciji, da tako kažem. Jer ukoliko ja počnem da razmišljam negativno, meditacija mi pomaže u tome da uhvatim svoje misli, jel tako? Meditacija za to i služi, jeli? E onda ću ja, kad mi je ta misao došla, da je uhvatim i da je preduhitrim, jel tako? I onda dalje nastavljam. Znači, u danu nemojte dozvoliti da vam dolaze te negativne misli, nego preduhitrite je i uradite nešto drugo, počnite nešto drugo, da o nečemu drugome da razmišljate. Tako da, znači, kako poverovati da sam svesni kreator? Pa evo, osvrnite se oko sebe. Najbolji dokaz za sve to vam je da se osvrnete oko sebe. Osvrnite se oko sebe, pogledajte gde živite, s kime živite, jer to je odraz vaše vibracije, jel tako? Vašeg
razmišljanja i bit će vam sve jasno. Ukoliko niste zadovoljni sa onim na čemu ste i gde ste, menjajte. Ovaj kanal je zato osmišljen da vam svima vama pomogne da spoznate ukoliko želite neke stvari koje možete da promenite. Ovaj kanal je tu zbog vas, zbog mene, da delim ono što sam naučila i da vam kažem da na ovom kanalu ćete uvek dobiti podršku, uvek ćete dobiti dobro raspoloženje, uvek ćete dobiti dobru dozu pozitivnog razmišljanja. Evo, tako da ovde možete uvek da se vratite. I eto, drago će mi biti što uvek kažem ovaj, ukoliko jednoj osobi pomognem, a u svakom slučaju ne mogu ja nikome pomoći ukoliko taj neko ne želi. Tako da, dragi moji, želim vam još jednom, drage moje, sretan 8. mart i uživajte u današnjem danu i dopustite čaroliji da se desi, jer čarolija je tu, samo treba da je osvestite. Hvala vam puno na gledanju i viđenju i čujemo se uskoro. Ćao!